ja se zaista nadam da ova manifestacija ima budućnost. Kultura treba da se razvija i bez i van velike prestonice kao što je Beograd. I zbog toga se mi u Pirotu i trudimo da imamo kulturne manifestacije kao što je upravo ovaj sajam knjige. Već brojka od 16 sajma knjiga dovoljno govori da se on lepo ukorenio, primio i da ima perspektivu. Mnogo Piroćanaca prođe kroz sajam knjige, nadam se da će tako biti i ove godine. Mnogo ljubitelja pisane reči dođe do svoje literature, a ono što je još značajnije jeste popularizacija knjige. U eri kada vlada televizija, kada vlada internet, veoma je bitno da mladi naraštaj učimo da čita i koristi lepo reči. Pa jeste organizovano i to je u saradnji sa školama. Pored toga, organizator se trudi da ima promociju dečijih knjiga. Dakle, ako mlade ljude inficirate kulturom kao što je pozorište ili knjiga, oni će sigurno biti bolji ljudi kada odrastu.